za stanovnike Tekije i Striškog naselja najvažnija je izgradnja kanalizacije i kolovoza. Demokratska stranka ima plan za rešavanje ovih i mnogih drugih konkretnih pitanja, istakao je Saša Paunović, kandidat za predsednika opštine, prilikom razgovora sa meštanima ovih naselja. Ne brini se oko ništa, mi smo u sebe, volimo te kao čoveka. Ja volim da kažem ono što jeste, znate. E sad, nekom se to svidi, nekom se ne svidi, ali ja više volim da kažem kako jeste i da tako i bude, nego da pričam neke druge stvari koje, znači, znate, ljudi vole da čuju. Znači, ljudi vole da čuju da će da bude ovde, ne znam, da će sjaji kao Las Vegas, da će da napravimo novi dom kulture, da će da bude, ne znam, sportska hala možda u Tekiji, ali to nije ozbiljno da se obećavaju takve stvari. E sad, pošto smo mi ozbiljni ljudi, mi ćemo da obećamo što može. Znači, može sigurno asfalt, može sigurno kanalizacija. Predsjedniče, ja se nadam da sledeći put kad budete došli sledećih izbora da će biti asfalt, kanalizacija, ako slučajno bude bila kiša. Sledeći put, na ovom mestu, kada budu izbori lokalni za 4 godine, dakle, ovde će sigurno da bude asfalt i kanalizacija. Ovaj, a kad budemo i završili, onda se da pravimo jedno veliko slavlje. Pa ćemo da... da. E, ko glasa za radikale? Taj u isto vreme glasa i za Bratislava Milovića. Jer većina sa one strane, druge, koja nije naša, može se napravi samo Brate Milović i Bojana Jevcić. Nema druga varijanta. Ja mislim da to nije dobro za Paraćin. Znači, zato što radikali nikakav plan nemaju, ja ih nisam čuo da imaju neki plan. Ja se kanjam za predsjednika opštine. A njihovo kanjata za predsjednika opštine, Bojana Jevcić, morali smo da nateramo da izađe na skupštinu da kaže jeste, ja se kandidujem. Što ne stavi ona svoju sliku? Pa baste, to da se stave slike nije to skupo. Poslanička plata velika. Od 2-3 poslaničke plate imaju poslanika u Paraćinu, mogu se napravi kampanju isto ko sve druge stranke što prave. Nego oni kriju kandidate, da narod ne zna za koga glasa. Ja zbog toga dolazim ovde, da vi vidite, vi glasate za mene i glasate za njega. Ja sam tu da dam podršku i ja vama i vi nama da je date. Tu sam da pomognem da se sprovede sve ovo što je rečeno u delo i svaki problem koji ima i koji treba da se reši u ovom naselju, tu smo na raspolaganju 24 časa. E, zbog toga ja očekujem da je stvar, mislim, dosta jasna. Dakle, mi imamo rezultate, mi imamo ljude, mi javno izlazimo ovde pred narod, pričamo što ćemo da radimo, narod nas vidi, mi kažemo ljudi glasite za nas i mi ćemo da ispunimo to što smo rekli da ćemo da radimo, jer je to naš plan. Dobrodošao je svako ko prihvata naš plan osim ovih. I izbor je jasan, 11. maja broj 1. Kandidata za predsednika opštine Paraćin, koalicija Socijalistička partija Srbije, Partija ujedinjenih penzionera i Jedinstvena Srbija Milana Vidanovića je sa kandidatima za odbornike ove koalicije okupljenima u Sikirici predstavio Dragiša Jovanović, predsednik mesnog odbora SPS-a. Neko zna, neko ne zna, fiskulturna sala koja je napravljena u školi ne bi bila ovakva kakva jeste, bila bi kao jedna obična šupa ili baraka. Milan je iz svojih sredstava dodelio 120.000 da bi se sala produžila još za 7-8 metra. To je naš kandidat Milan Vidanović, koga vi u selu svi dobro znate. Usledilo je obraćanje kandidata za predsednika i odbornike. Čini mi se da naša škola isto zaostaje sa ovim vremenom, kakva bi trebala da bude. Izgrađena je ova sala, to da, međutim, treba mnogo više obezbediti sredstva i da se škola popravi ovaj stari deo ili da se ovaj novi deo još proširi. To će biti opet naš novi zadatak koga ćemo mi da ispratimo. Obdanište je proradilo davno i ono mora da se razvija i poveća. Pa treba obezbediti mladim ljudima opstanak u selu. Suština zašta će naša koalicija da se zalaže, to je da imamo stabilne penzije koje će biti najmanje 70% od prosečnog ličnog dohotka u Srbiji, da najmanja penzija ne sme da bude bez obzira na kriterijume ispod 10.000 dinara i to kako za poljoprivrednike, tako i za sve ostale penzionere. Imamo stručne i sposobne ljude za brži i bolji razvoj poljoprivrede. Obećavamo da ćemo za poljoprivredne proizvođače uraditi isto što je uradio u Jagodini Dragan Marković Palma, a to znači besplatne tezge na zelenoj pijaci i siguran otkup poljoprivrednih proizvođača. Zato 11. maja izađite na izbore i zaokružite broj 6 za Paraćin i broj 5 za Srbiju. Na prethodnim izborima Socijalistička partija Srbije je imala jedan jako lep slogan. Glasio je dela govore. Danas ispred vas stoji koalicija
koja definitivno iza sebe ima dela. Potrebno je da samo svojim razmišljanjem i ne slušajući nikog drugog sa strane, nikakvih ubeđivanja sa strane, odlučite i glasate 11. maja onako kako vi mislite da je najbolje. A najbolje je glasati za sebe. Koalicija SPS, PUPS i Jedinstvena Srbija nalaze se pod rednim brojem 5 za parlamentarne i pod brojem 6 za lokalne izbore. Opštinski odbor Srpske radikalne stranke organizovao je sinoć u Striži predizbornu tribinu. Najpre se predstavio kandidat za odbornike iz Striža, a zatim i kandidati za narodne poslanike. Sa timom stručnjaka koji je radio na projektovanju, izgradnje i obnove mnogih naših paraćinskih sela, napravljen je plan i za naše selo Strižu zajedno sa striškim naseljem. Vi znate da u životu nikad nisam išao na laž i prevaru i da ne želim i da želim dobro svom selu, kao što želim dobro svoj porodici. I zato ću se potruditi da ovaj plan, ako postanem odbornik, a Srpska radikalna stranka dođe na vlast, sve od sebe daću svom cilju uspeh, ne samo u ime Srpske radikalne stranke, već u ime svih meštana Striže. Takođe, da vam napomenem, da nam je prioritet elektrifikacija polja i kanalizacija i da su to dve najvažnije stavke u mom izlaganju. I zato 11. maja izađemo na izbore i svim srcem zaokružimo broj 5 za lokalne, a broj 4 za parlamentarne izbore. Vidim koliko vas ima ovde večeras na tribini Srpske radikalne stranke, a kada smo na vestima mogli da vidimo koliko je vas i Striže bilo prisutno na tribinama drugih političkih stranaka, dakle, sasvim sigurno mogu reći da će Srpska radikalna stranka pobediti na ovim izborima i sasvim sigurno mogu reći da će novi predsjednik opštine Paraćin biti srpski radikal i sasvim sigurno mogu reći da će novi predsjednik srpske vlade biti radikal gospodin Tomislav Nikolić. Braći i sestre, došlo je vreme, vreme za promene. Srbija više ne može da čeka. Ni Striža više ne može da čeka. Treba li vam posao, braći i sestre? Treba. Želite li da svakog jutra u 6 krenete na posao? Da li će vam smetati ako to prve godine ne bude baš asfaltom? Možda ćemo se malo namučiti prve godine. Ali vam Srpska radikalna stranka obećava da ćete raditi, da će vas sad izjutra u 6 buditi i da ćete dostojanstveno živeti. Dostojanstveno živi samo onaj ko radi, ko od svog rada živi, ko može da ujutru svom detetu da džeparac kad krene u školu, ko može da školuje svoje dete, da ga hrani, da ga obuče i da ga onda pusti na asfaltirano igralište. A srećno i zadovoljno dete podjednako voli i asfalt i travu. Sem tribine, radikali su u Striži organizovali akciju deljenja propagandnog materijala.